Srca sve ću izneti večeras. Dejan brutalno zapretio Dalili, ona se guši u suzama. Sramota me je Dejan Dragojević. Konačno je prihvatio činjenicu da ga je supruga Dalila Dragojević ostavila i da je ušla u novu vezu sa zadrugarom Filipom Carem. Juče mu je pušten snimak na kome se Dalila i car ljube, što ga je dovelo do suza i sloma, a već danas je druga osoba. Dragojević je priznao da žali što je uošte ikada i bio sa njom. Žalim samog sebe, ne mogu da verujem da sam zaplakao. Nekako me je sramota sa kim sam bio i sa kim sam živeo. Neke stvari ću sačuvati za nominaciju da kažem. Svega me je sramota i tog Dejana od nedelje. Žena sa kojom sam živeo priča da sebe zadržava od odnosa sa njim. Molim. Sešću, rekao je Dejan i priznao da će večeras otkriti sve što ima o njoj. Šta je njegov kec u rukavu, ostaje da vidimo za par sati za najnovije vesti iz realitija estrade. Kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.